ljudi i događaji. Neobične, tužne, vesele, nesvakidašnje, jedinstvene priče. Ljudi i događaji. Zbog pandemije koronavirusa, Novi Pazar je u jednom trenutku bio poznatiji pod nazivom Balkanski Wuhan. Virus je svakodnevno nosio mnogo života. Zaposleni u Novopazarskoj opštoj bolnici bili su na izmaku snage. A onda su se pojavili oni. Volonteri koji su nesebično pomagali, a prvi među njima bio je Senad Župljanin. Da ti treba da se uradi, mi smo tu. Župljanin je zvanično proglašen za heroja humanosti u 2021. godini po rezultatima konkursa Oni su heroji. Nešto je kvrcnulo u meni, ne znam ni sam šta je bilo, ni dan danas ne mogu da shvatim šta je to bilo. Jednostavno sam se dvoumio da li da poslušam srce, da li da poslušam razum. Razum je govorio, ostani kod kuće, to, ali srce mi je govorilo, Senko, kad ako ne sad? Ova nagrada za njega ima poseban značaj. Ovo je nagrada za moje životno delo ili kako. Ja nisam samo human sad bio, ja sam human ceo života. Ja sam tako vaspitavan. Otec, rahmetli, i moja majka su me tako vaspitavali da budem dobar čovjek i da budem human. Ja sam bio, bavio se humanim akcijama još ceo život, otkud znam za sebe. Nije ovo nagrada moja, ovo je nagrada celog grada. Ja sam jedan od, jel, ovo ceo grad je, Pazar je grad heroja, ima ljudi koji su mnogo, mnogo više uradili nego što sam ja uradio. Senko, iza nas se nalazi zgrada gradske uprave, da. Tvoje radno mesto je tu, da. I mesto koje nisi ti baš tako često posećivao u tim tvojim volonterskim danima. Da li su imali razumevanje? Dobro pitanje i hvala ti, baš si postavio to pitanje. Ja radim u odeljenju za informisanje grada Novog Pazara i moram da pomenem da nije bilo njih i njihovog razumevanja do načelnika Novog Pazara, ni Hada Biševca i moj mali dream team odeljenje za informisanje, ne bi ovoga bilo. Oni su imali razumevanje za moj odlazak, moje bitisanje. Ja nisam bio na radnom mjestu, bukvalno oni su meni dali podršku, vetar u leđa, da budem odsutan svo vrijeme i da ja budem, ja bukvalno umešto da dođem u kancelariji u 7 sati, ja sam bio u bolnici u 6 sati i oni su bili nekako ponosni na mene kao što sam ja ponosan na njih. U vrijeme kada je najteže bilo obezbediti dovoljno kiseonika za obolele, on je bio tu. Uče stepenicama ovako i sve smo ovo bili polomili tamo na daljenju. Tamo smo nosili bote s kiseonikom, tamo je bilo dosta teško. Zaposleni u Novopazarskoj bolnici će njemu i svim volonterima, kako kažu, biti doživotno zahvalni. Pa ne bi imao da kažem reči hvale. Mislim da su to ljudi čisti pred Bogom, pošteni pred narodom. Malo je takvi ljudi, nažalost, danas. Ovako građe kako jeste, skafandera nismo imali za njegovu meru. Jeste. Pukne jedan skafander, drugi skafander, imamo lepljivu traku i onda saniramo ga da uđe u crvenu zonu. Ja sam bio elegantno prepunjen, malo su komponente i nije malo skafandera tako za nas. I meni je obučen skafander, pukne, grade, nema problema, pozadi lepljivo, nakon dve, tri lepljive trake, zalijepi me, skocka me. Mislim, sve u svemu, suština je da su nam stvarno pomogli u tim momentima kad je nas petorica ovde zapoštenih po tone i tone boca prebacivali. Scene koje je tada ovde proživljavao, pamtiće, kaže, celog života. Jedna moja koleginica koju znam tu iz grada i prijateljica je bila bolesna. Tu je ležala u šatoru. Igrom slučaja, njen suprug je bio na odeljenju vam. Nisu se viđali. Kako ruka sudbine može da ti napravi neki film, tako je napravila film od njenog života. Ona je bila tu u crvenoj zoni, bila je bolesna. Njen suprug je, nažalost, preminuo od COVID-a i njena deca su došla da pokupe svog oca, njenog supruga, iznosili su ga tu. Stvarno tužna priča.
oni su ga izneli tu da ga sahrane. Ona je bila tu, gledala je, nije mogla svog supruga da isprati na poslednji put. Digla je ruke i jednom dovom, onako kako prava Hanuma može od srca da uputi, uputila svojeg supruga sa suzama u očima, ispratila ga je na poslednji put. Nažalost, nije mogla ništa da uradi, bila je sprečena, ležala je u šatoru, a on je otišao na svoj poslednji put. I to je samo jedna priča, razumiješ? Ovde doživeli. Priča je milion priča. Konkurs Oni su heroji organizovala je delegacija Evropske unije u Srbiji u saradnji sa fondacijom Ana i Vlade Divac. Fabrika namještaja Drvotex svečano otvara vrata svog novog salona Sara Home u petak 11. marta u Novom Pazaru. U inovativnom ambijentu, besprekorno uređenom objektu po ugledu na najmodernije tržne centre, očekuje vas bogat asortiman proizvoda sa fascinantno niskim cijenama. Ali to nije sve. Od dana otvaranja do 14. marta očekuju vas fenomenalni popusti na odabrane artikle. Salon namještaja Sara Home u ulici Dimitrija Tucovića, BB. Dobrodošli!